Postoje skrivene kočnice kod trljajućih ležaja. Naime, pričamo o čeličnim kugličnim ležajima koji imaju veliku inerciju zbog mase. Veoma su teški. Da bi se to izbeglo, dobro je koristiti keramičke ležaje ili elastično platno koje je dalo još bolje rezultate. Sad ne pričamo ovo bez iskustva. Naime, o čemu se radi? Kuglice kod platna stalno menjaju smer rotacije. Svake sekunde menjaju smer rotacije u jednoj dužini platna. I tu smo imali veliki problem. Tako da je bilo prvo platno koje smo testirali sa čeličnim kugličnim ležajem, ono je bilo teško 400 grama, zatim je napravljeno veća masa od 12 kg i 50 kg. I koristili smo najkvalitetnije ležaje, čelične, jer je investitor rekao da jako žurimo, bilo mu je jako hitno da to istestiramo i mi smo odmah ono prvo što se dalo naći, ali najkvalitetnije, i uradili smo najbolje moguće. Znači, stavili smo u konstrukciju bez primene velike sile, znači sve smo pažljivo radili, ispoštovali smo sve i nismo dobili ništa veće kod ovog klatna od recimo 12 kg i 50 kg u odnosu na ove od 400 grama. Znači, ništa nismo bolje, a klatno elastično od 80 grama je bilo bolje od svega toga zajedno. Duže se održavalo oscilacije. Tako da predlažem naravno elastično klatno koje smo izučavali ili eventualno keramičke leže zato što su manje inertni. Jer zato što kuglice stalno menjaju smer rotacije kod klatna. Naravno, taj slučaj nije slučaj kod rotacionih mašina, kuglice se vrte dok god rotacija traje. A ovde svake, recimo, sekunde menja se smer rotacije. Čas u jednom smeru, čas u drugom smeru. To mene jako asocira na jednu konstrukciju o kojoj sam jako davno čitao, da kod nekih vozila su ugradili kočnicu takvu u vanrednoj situaciji da se točkovi obrću u suprotnom smeru od kretanja vozila kako bi kočenje bilo što efikasnije. Upravo se to događa, ovaj neželjeni efekat kod platna, gde kuglice stalno menjaju rotacije, te u jednom smeru, te u drugom, i tu se gubi jako velika energija zbog težine čeličnih kuglica. Sad, to je daleko blaži problem kod keramičkih kuglica, zato što su lakše, manje inertne i još imaju manje trenja.